Izvolite, gospodin Pavićević, povreda Poslovnika. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Bečiću, povredili ste član 108 Poslovnika Narodne skupštine kojim se predviđa da se vi starate o redu na sednici Narodne skupštine. Red na sednici Narodne skupštine podrazumeva da svaka osoba koja se ovde javi za reč i dobije pravo na reč koristi tačno određeno vreme u okviru našeg dijaloga koji vodimo u Narodnoj skupštini. Prema sadržini ovoga poslovnika, ministar u amandmanskoj raspravi ima pravo na 2 minuta vremena da obrazloži svoj stav ili odgovori na neko pitanje narodnih poslanika. Ministar je sada ovde iskoristio 2 minuta i 54 sekunde, poštovani gospodine Bečiću. A vi ste imali obavezu kao predsedavajući da opomenete gospodina Selakovića da je prošlo vreme i da mu isključite mikrofon kao što radite opozicionim poslanicima. I po nekoliko sekundi pre nego što im istekne vreme, a nekada i pre nego što počnu da govore kao što ste meni malo pre ovde isključili mikrofon, poštovani gospodine Bečiću, ja vas zato pozivam da poštujete Poslovnik Narodne skupštine, naročito kada je ovde prisutan čovek koji je pravnik i koji je ministar pravde u vladi, doduše u ostavci, ali ipak da kažemo nosilac te funkcije, da je ministar pravde, predsedavajući Narodne skupštine, svi mi narodni poslanici, moramo da vodimo računa o redu na Narodnoj skupštini, jer time pokazujemo jednu vrstu privrženosti jednom konceptu, jednom principu koji je temeljni princip Ustava naše države, poštovana gospodo, a to je princip vladavine prava. Princip vladavine prava, gospodine Bečiću, vi kao predsedavajući morate pre svega da se starate o poštovanju principa vladavine prava, a vi ga kršite kad god imate priliku i šansu. Hvala vam.